zapravo žena nikad nije popila čašicu alkohola? Ne. Nisam, stvarno nisam. Dobro. Čekaj, znači, to je u Dalmaciji. To je prvo. Ali, kad kažem čašicu, mislim čašicu. Da, znači, da. Ni čašu vin, mi smo svi... Ono, ja sam pila neke gin tonik, svi ostali neke, neko, neko lagana, vino. Da. Ona je rekla, hvala lepo, ja ću vodu. Čekaj, čekaj, Jelena, i kako, stvarno, i kako je, kako izgleda odlično. Život? Odlično, jel? Odlično. Pa njoj je život potama, nama očigledno nije. Čekaj, prva stvar, druga stvar? Druga stvar, čuva se od sunca. Da. Stvarno? Dalmatinka koja ne ide na sunce već 15 godina. Mogla. I otišla je lepo u 10 na spavanje juče, da se odmori, da je u 10 se budi.